Açtım. Šta radiš tu? Ništa sa tebe, baš pa da. Ti se sviđa? Kamera, a? Pa da, znaš ti to. Nemoj mi pljuvat po... A pa znaš ti ja kako je divno. Ja suvisno ne... A još šta? Wow! Wow! A baš me briga što ti znaš. No dobro. Ajde sada ajde molite da ne bude kontra strane, molim. Ne može biti drugačije. Kako misliš kontra strane? Pa tako ti je tako, zato što snima. Ona snima ovako i ona ti pokazuje ono što ona vidi, vidiš. Upa! Ti samo da ne potjebaj. Aj, či. No dobro. Ja volim do tada.